sledeće godine reči pretpostavljam i ovde i u Srbiji će biti posle toga, a to je godišnjica početka Prvog svetskog rata. I sad mi smo u školi u Prvom svetskom ratu učili o bitkama, o velikim uspesima srpske vojske, a da bi napisala ovaj roman Pola duše, ja sam iščitavala i memoare iz tog vremena i čitala Glas Crnogorca i Politiku i tako dalje. I čitala sam razne ispovesti ljudi koji su učestvovali u Prvom svetskom ratu, žena koje su čekale vojnike, žena koje su bile u izbeglištvu od Beograda ka Makedoniji. I ta pisma i te ispovesti su potpuno fascinantne, zato što čini mi se, i verujem da ne grešim, to jeste, taj Prvi svetski rat je poslednji veličanstveni iskaz i srpskog duha i srpske hrabrosti. I nekako kada čitate pojedinačne sudbine svih tih ljudi koji su otišli u Prvi svetski rat, svi su bili jako lepi i svi su otišli, što bi rekli Amerikanci, kao oficiri i kao džentlmeni. I ta pisma koje su oni pisali svojim ženama koje su ih čekale, i te pesme koje su nastale od Francuske lađe pa nadalje, u vozovima koji su išli ka Crnoj Gori, ka Grčkoj i tako dalje. Posle su bili razni ratovi, ali nikada takva pisma i takve pesme, prosto i takve pobede Srbi nisu izvojevali. Moj roman se završava